Sve se menja. Juče se u Zadruzi odigrala još jedna drama kada je Marko Miljković otvoreno pretio Anabeli Atijas da će biti još grublji i agresivniji ukoliko mu se približi. Luna ga je podržala što je Anabelu dovelo do očaja. Evo šta nas sve to kaže Andrej Atijas, Anabelin bivši suprug. Ne znam kako da komentarišem jednog nasilnika, pogotovo kad je u pitanju nasilje nad ženama koja maltretira. Jako mi je bez veze spuštati se na taj nivo i njega komentarisati. Moramo da se prisjetimo i onog snimka kada je imator udario u diskoteci punom šakom. To se govori muškarcu koji udara na žene koje su duplo lakše od njega. To što radi je jako ružno, to što radi će mu se vratiti na neki način. Karma je čudo, poručio je Andrej. On smatra da se odnos između Lune i Anabele nikada neće vratiti na staro. Iskreno ne znam da li će moći, to ćemo vidjeti i vreme će pokazati svoje. Iskreno ne znam ko može da pređe preko ovoga. Majka naravno sve oprašta, ali nikada neće biti kao pre. Saglasan je Andrej kojeg uprkos svemu ne iznenađuju Gagijevi povremeni pozdravi iz Zadruge, kaže Atijas. Gagi i ja smo uvek bili u korektnim odnosima dok on nije počeo da ludi s fanovima. On zna da je Nina kod mene sigurnije nego kod bilo koga jer sam je ja čuvao od 6. godine. Hvala mu što me pozdravlja, kaže Andrej koji se svim silama trudi da Ninu Đugani, 15-godišnju Anabelinu ćerku, zaštiti od svih negativnih uticaja i postara se da ne gleda kroz šta joj sve majka prolazi u svađama sa ocem Gagijem, sestrom Lunom i njenim dečkom Markom, dodaje Andrej. Ne dam Nini ništa da gleda, ona nema ni želju da gleda. Bavimo se nekim drugim stvarima. Ja gledam kasno uveče, uzmem na brzinu i premotam, a deca nemaju potrebe to da gledaju, otkrio je Atijas.